Ja kad kažem dobar dan, obično ovde neprijatno se osjećam. Vi ste drugi Piroćanac koji danas došao. Znate za ovu tugu ovde? Pa da, čuo sam, ali nisam znao da je na tom mestu. Mislio sam da je nešto naniže. Ne, evo tu je. Tu i mislim, sa setom malo gledamo na ovo. I tako, to je jedna akcija. Ko se setio, svaka mu čast. A i neka vrsta opomene. A zašto opomena? Šta? Pa opomene u vreme kad je velika voda, koliko sam ja čuo da je sišla dole da nešto dohvati ili šta li. Dobro, neko kaže pere patike, ali je sišla nešto dole. Nešto u tom smislu, da. I onda u toj vodi nije moglo da se to. Pitanje je da li bi uopšte neko mogao da se izvuče, jer to je velika bujica i tako. To je, zato kažem neka vrsta opomena. Dobro, ovo sad što razgovaramo vi i ja, ovo je opomena, ovo je poruka. Da se ovo obezbedi. Evo, pogledajte, ja sam malo prije i gospođi rekao. Zašto ta ograda nije, recimo, jeste, do kraja? Može da bude. Mada uvek postoji opasnost, oni verovatno ne mogu ogradu da izvuku to sve. Dobro, ali mogu da stave table. Mogu da stave opomenu na mostovima. Mogu da stave table niz. Da, to tačno može. Ali, nažalost, treba da se desi nešto da nas opomene za takve stvari. Šta biste vi tražili, kako je vaša poruka, šta da se uradi? Pa eto to, može neka vrsta ograde koja na kritičnim mestima, na tim nekim krivinama, da se obezbedi i tako, onda... Ko treba da reaguje? Ko treba da reaguje? Neko verovatno iz opštine, ne znam, neke službe koje to, ili možda ovi iz vodoprivrede, ne znam ko je za to zadužen i tako. Ajde ja da vas ne podsjećam na hidroelektranu, na ministarstvo, pa na EPS. Da, i oni u svakom slučaju, jer oni o tome treba... Vidim da su tamo zagradili jedan deo gde je, kad se prođe ovo... Ama, to su zagradili njihov. Ali to je njihov deo. Evo, vidite, tamo piše zabranjen ulaz. Zašto ovde nisu stavili? Pa da, druga, evo, kao što onda piše zabranjeno kupanje, bacanje otpada i tako. Da.